Jedan od prvih klipova za naš YouTube kanal bio je kako fotografisati telefonom auto za oglas. Danas ćemo napraviti remake te epizode. Imamo M5 koji smo pozajmili iz TST autosalona. Također u ovom M5 možete više pogledati kod Tijane na kanalu, odnosno TST autosalon YouTube kanal. Ali da stvar bude zanimljivija danas, imamo telefon. Prva stvar, obrisat ćemo kameru, zato što najviše mrzimo musave kamere. I cijelo ovo fotkanje, uz moju asistenciju, odradit će Anđela. Anđela, hvala ti što ćeš da upotpuniš ovaj naš video i da ga učiniš iole zanimljivim, jer ljudima je muka više da gledaju mene. Evo ti telefon i krećemo sa fotkanjem. Prvi kadar koji nam je osnovan je 3/4 auto od napred. Znači, ovo je auto već napravljen 3/4 od napred, stavi ga centralno, vidiš imaš te linije, one ti pomažu. I, je to kadar? Slikaj. Slikala? Jesam. A vidi ti se čovjek u pozadini, moraš sačekaš da on prođe. Moraš da brineš o pozadini, ne smije ništa da ti vire. Ajde, e sad. Ajde. To je to. To je prvi kadar. Dobro. Šta radimo sljedeće? Da to gume, otkada. Šta gume? Aj, slikamo detalje. Ajde, šta su? Ajde. Šta su detalji? Pa šta su detalji na M5? Sve su detalji na M5. Imaš ovdje competition, ti piše ovdje. Dobro. Mora slikaš tako da se ti ne vidiš u odrazu. Da vidim? Da. Ajde, pređi još. Pređi. Jel se vidi nešto u odrazu? Ne. Ne? Ajde. Bomba. Ajmo felnu da slikamo. Felna, full bočna odavde. Tako, tako. E, to, da se vidi ceo nas. To, škrac, bravo. Imamo felnu. Ono što je dobro kod M5 je što ima ove laserske farove. Vidiš da piše BMW laser, hoćemo to da zabeležimo. Ali da se ne vidiš, vidi sad ima. E, bravo, vidim se ja, vidi se pera. Priđi, hoćemo da imamo baš taj detalj laser što piše. A da se vidi ovo? Ne treba to, samo laser. Bravo. Ovaj automobil je pun detalja, imaš i ovdje piše M5 Competition. Treba da zabeležimo sve M5 Competition što piše. Ali ćemo da priđemo. E sad, pošto ti hoćeš da uhvatiš simetriju, to neće ići. Moj savjet je da to slikaš odavde. Priđi skroz, što bliže možeš. Vim? Ajde, još malo levo. Da, malo više od ozgo. E, priđi. Staviš fokus, malo zatamniš. Aj sad. Bravo. Vrhunska fotografija, a? Svaka čast. Imamo još detalja, ovo je samo prednji kraj, ajmo nazad. A, vidi M5 Competition piše nazad. Treba to da slikamo. Kako? A? Kako? Ajde, šta misliš? Ajde. Isto kao... Da, tako je, ne smiješ da se vidiš. E, ali vidi, imamo jedan problem tu. Vidiš ovu rešetku? Ovu? Da. Nešto nam ružno to da bude u kadru, jel da? Sada, s ovim drugim sredom. Pa bravo, to si ti, kako brzo učiš. Ali priđi, to je detalj, znači mora bude pun kadar, taj znak. Da, još. Vidi se pera, kažeš peri, mrdni se, bravo, to je to. Dobro. Je. To je to. Okej, šta treba zabeležiti na ovom automobilu još? Ovaj auto je onako snažan. Ima nešto drugačije što drugi BMW serije 5 nemaju. Možda ovo drugo. Ona zna. Ali kako ćeš to da slikaš? Ti, to se zove difuzor. A ovo su auspusi. Dobro. Tako. Treba da zabeležiš i jednu i drugu u dve fotografije. U dve? Da. Isto bočno da se ne vidiš. Da. Da. Opet mora da čučneš. Ovo je težak posao. Ti misliš to samo škljoca. Neko, svi se, moraš da priđeš još. Ali da se, aj sada vidimo ovako, gledaj. Treba da napraviš fotografiju, da se vide auspusi, ovi i ovi u pozadini. I ovo i ovo? Da, malo je zahtevno. Ali da bude opet krupna fotografija. Ja bih spustio još, previše betona imaš na slici. Spusti i rotiraj telefon ka gore. E, to. Svaka čast, eto, težak posao. Okej, ćemo da zabeležimo retrovizor. Ja, to je dobro, što? Da, zato što je retrovizor, vidiš ako je
čudnog oblika. Treba da se naglasi ovaj kraj. A, vidiš se u oci, vidiš se skroz. A, neće moći. Znači, može savjet? Savjet, bukvalno skoro nasloni telefon na haubu. I sad mu priđi. Da, ali da se auto ne izgrebe. Inače će Tijena danas ubi. A? Not bad, not bad. Ali morat ću ja. Eto ga. Ajmo da slikamo interijer. Treba da damo kontakt. Hvala. Hvala. Kaže welcome. Dobro. Ništa. Znači bitno je da on ovako svetla. E sad, treba da zabeležimo sve ove stvari koje su zanimljive kod ovog automobila. Znači imamo ovaj centralni displej, imamo radio, imamo menjač, imamo dugme ovde ovo, imamo ove M tastere na volanu, sve to treba da slikaš. I ovo dugme koje si upravo stisla za davanje kontakta. Dobro. Izvolite. Ja bih malo više to, što se kaže, bočno. Ovako. To ili? Bolje. Tako, da. Aj sad. Bravo. Top. Ništa, ajmo pređemo na volan i ove dugmiće M na volanu. Ajde. Dobro. Nemoj tako, priđi skroz, hoćemo da bude to M, da bude, da. Ovako, počni. Da. Ali mnogo si ih stavila, stavi u centralni deo kadra. Znači, treba ti bude, vidiš ako imaš ovo, ovo ti je pravilo trećine. Okej. Imaš ove tri, je li tako? Da. Znači, gledaj da ti bude ili u ovoj tački ili u ovoj tački. Ovo to. Da, ali priđi još. Dobro. Još malo desno. Da ti M bude u toj tački, tačno kao na plusiću, eto. Evo menjač. Trebaš ti suvozaču da pomeri noge. Malo dodaljiš, da se vidi ceo taj taster. Da se ne vidim ja. Dokle da se vidi? Sve ovo, znači? Da. Okej. Evo ja moram da izađem. Samo su noge stavi tamo. Eto. Ali malo više bočno, jer ne možeš da pogodiš simetriju. Okej. Okej. Ovako. Malo dalje. Aj sad. Bolje. Ja bih teksturu ovog karbona zabeležio. Tako da priđi, napravimo oštrinu. Skroz. Znači, skroz mu priđeš ovako. E, tako. I napraviš mu. E, bravo. Kako vam se sviđaju Anđeline fotografije do sada? Pišite u komentaru. Nastavljamo dalje. Treba nam ovaj infotainment sistem. Znači, to treba da slikaš. Izavrećemo samo ovaj ekran. Evo, vidiš kako ti se vidi pozadina? Da. To je bez veze, zar ne? Da. Da, treba podigneš aparat gore. Aha. Telefon, odalji. U redu. Malo još bočno ka sebi. E, tako. Ovako? Ne, ovako. Okej. Okay. Tu. I stavi fokus na ekran. I malo ga zatamni. Eto. Okej. Okay. Ajde. Bravo. To si ti. Sljedeća stavka, sedišta. Sedišta su, kako ti se sviđaju sedišta? Kaži malo glasnije da te čuju. Tekstura je lepa, što bi ti rekao. Tekstura sedišta ti je lepa, a boja? I boja, ovo je kreda, to sam naučila. Boja je kreda. Izlazimo iz auta. Da, imamo ovdje jednu stvar koju treba da slikamo, a to je na pragovima piše M5 Competition. Ti? Ok, aha. Da, nisam siguran. Sad ću ti odam jednu tajnu, ali moram ja to da napravim. Vidio, pa sad ovo. Napraviš uvod u kadar, zatvoriš namerno vrata. Priđeš. Malo od ozgo. Nije loše, a? Odlično. Odlično. Ništa, ajde da napraviš fotografiju sedišta. Sad ću te naučim kako da najbolje napraviš fotografiju sedišta da uvek bude dobra. Ajde, idemo na vozačovu stranu. E, vidiš. Fali ti ugao. Odavde ne možeš dovoljno, odavde ti smetaju vrata. Šta treba da uradimo? Ne. Imamo prozor. I kroz prozor odavde slikaš. Ali da se vidi naslon, da se vidi naslon, znači da se vidi celo sedište, uđi kroz taj prozor, idi malo levo. Tako. I da se vidi malo još više volana, malo manje bočnog dela auta. Eto. O, bravo. Isto tako, aj sad ćeš zadnja sedišta sama. Bravo, bravo. E sada,
da bi zabeležili sliku kokpita, moraš da sedneš nazad. Dobro. Izvolite, direktorka, sedite. E, i treba da slikaš ceo kokpit vozila. Dobro. Znači, sa zadnjeg sedišta. Aj, probi da uhvatiš simetriju, znači da slikaš, da bude, sedi unutra skroz, lepo. Nema veze. I da bude, stani, znači da budeš ravna sa menjačem. E, tako. Po ventilacijama se orijentišiš. Kako svetlo? Ne treba ti to. Ne treba ti svetlo. Delo je tako jednostavno, a zapravo je jako komplikovano. Nema veze što se vidi sedište. Bitno je da se vide volan lepo. Da li mogu ja da ti pomognem? Da. Ne, o, e, to, da. Ovaj automobil ima jednu jako, jako zanimljivu stvar, a to se zove soft close. I on sam primakne vrata. Ja to obožavam. Završili smo sve stvari, je li tako? Jesmo. Treba bolje. Auto s polja da slikamo. Dakle. E sad, da ne bi, ja ću, da, da ne bi sada pravili ovu epizodu da traje previše dugo, napravit ćemo samo jednu fotografiju, isto kao ovako, dobre, što stoji, ali sa zadnje strane. E sada, jedna stvar na koju treba vratiti pažnju. Ovde vidimo prednji kraj auta i bočni deo auta, je li tako? Da. Ovaj, vozačev deo auta. Kada ga okrenemo da slikamo zadnji deo auta, stavit ćemo ga tako da se vidi zadnji kraj i suvozačeva strana. I onda, kogod bude gledao taj oglas sutra, moće da vidi ceo auto ukrugno sa samo dve fotografije. IQ 200, što bi rekli, je li tako? E, okej. Okay. M5 Competition 625 konja. Ja ću preparkiram auto. Imaću tu čast. Ovaj auto je životinja. 4.0 V8. I evo nam ga kadar. Anđela! Trebaš mi. Telefon. Znači, isto kao od napred kad smo ga slikali, dobro, samo od pozadi. Bravo, pa ti si talentovana, znaš li? Svaka čast, svaka čast. Ove sve detalje smo već zabeležili. Pored ove fotografije trebalo bi napraviti full bočnu sa jedne strane i full bočnu s druge strane. Ali to ne moramo danas da radimo, zato što smo već fotografisali ovaj automobil za TST autosalon i trenutno se nalazi na prodaji. Link od oglasa nalazi se u opisu ovog videa. Moram da te pitam sada, ovako, kroz formu intervjua, pošto te nismo zabubičili, kako ti se sviđa? Auto? Ne auto, nego moja epizoda, kako potkati. Aha, odlično. Divno. Auto znamo. Kad da budem prodavala automobil, znaću kako da, da ga slika. Tako. Eto, čuli ste. Koji auto sad vozi, molim te? Koji auto voziš, izvini, pita Pera. Ovo je M5. Toyota Yaris 2002. Toyota Yaris 2002. Dobre. Yaris GNG. A Pera je preodo svog Yarisa kupio Volvo, a šta misliš o tome? Čitala sam negde da Volvo imaju sigurno sedišta, tako da mi se sviđa. Hvala. Za decu, za poreću. Porodičan čovjek. Porodičan čovjek, Pera, znači auto govori sve o tebi, nikad nećeš naći švalerku što se kaže sa Volvom. E, treba da odjavimo ovaj video, treba da kažemo ljudima da se pretplate na ovaj kanal ili kako to u YouTube maniru ide. Subscribe-ite se. Subscribe, ljudi. Vidimo se u nekom sledećih klipova. Ćao.